Zdravo, dečaci i devojčice! Ja sam teta Marija i danas ću vam ispričati jednu divnu priču koja se zove Božji glasnici. Današnji stih je iz Jevrejima poslanice 1.14 i glasi: Nisu li svi službeni duhovi koji su poslani na službu? Poruka današnje priče je: Bog šalje anđele da nam pomažu. Da li voliš da čuješ dobre vesti? Pre mnogo vremena anđeli su nekim ljudima doneli dobru vest. Anđeo Gavrilo brzo je letao prema zemlji. Tačno je znao kuda ide. Išao je u mali grad po imenu Nazaret. Dobro je znao sa kim treba da priča. Sa devojkom koja se zvala Marija. Dobro je znao šta mu je Bog rekao da joj kaže. Marija, tiho je progovorio Gavrilo. Ne boj se, Bog je zadovoljan tobom. Gospod te je blagoslovio i on je sa tobom, rekao je. Marija je bila veoma, veoma iznenađena i veoma šokirana i veoma zbunjena. Pažljivo je saslušala sve što je sjajni anđeo Gavrilo rekao. Dobit ćeš dečaka, rekao je Gavrilo. Daćeš mu ime Isus. On je Boži sin. Kada je Gavrilo završio svoj govor, Marija je rekla: Neka bude onako kako si kazao. Bog je otprilike u to vreme poslao poruku i Josifu. Sjajni gospodnji anđeo javio mu se u snu. Uzmi Mariju za ženu, rekao je anđeo. Ona će dobiti sina i daćete mu ime Isus. On će spasiti svoj narod od greha njihovih. Josif se probudio, uspravio se u svom krevetu. Anđeo, Josif je razmišljao, Bog mi je poslao anđela. Kada se Isus rodio, Bog je poslao još jednog anđela pastirima koji su čuvali svoje usnulo stado. Sjajna anđelska svetlost iznenada ih je obasjala. Uplašili su se. Ne bojte se, rekao je anđeo. Donosim vam dobru vest. Vaš spasitelj se danas rodio u Vitlejemu. Onda su svi anđeli zapevali. Slava Bogu na nebu, pevali su moćno. A na zemlji neka bude mir. Celo nebo bilo je ispunjeno divnom muzikom. Uskoro se anđelski hor vratio na nebo na sledeći zadatak koji im je Bog dao. Anđeli su uvek spremni da obave Boži posao, da prenesu poruku i čuvaju tebe i mene. Bog ti je dao posebnog anđela, tvog anđela čuvara, da pazi na tebe bez prestanka. Gde god da ideš, šta god da radiš, tvoj anđeo je uvek pored tebe.